Da li završavamo? Završavamo. Jo, ovo će biti bi živi za završavanje. Iz zabavnog muzičkog programa Radio Televizije Beograd. Zvani Obraz uz obraz. Gledamo Slađana Milošević kako muva Gagu Nikolića. Pesma je inače iz filma Nacionalna klasa. A zove se Ja imam sve. Znači, Slađana Milošević i Draga Nikolić. Pogledajte ovaj spot. Šta je, momka? Šta se stiliš? Šta? Ništa, gledam onako. Šta? Samo ti gledaj. A, jeste, pona. Ja ovako nepoznat, onda ispadne ovo, znao. Pa nisi ti nepoznat, znam ja tebe, ti si Jelenče. Stvarno? Stvarno. Ajde! Ozbiljno. Dragi gledalci, ovo je Draga Nikolić. On je sada snimio film Nacionalna klasa. A ja sam Slađana Milošević. I ja ću vam otpevati jednu pesmu iz tog filma. Diš se, mama. Čekajte, čekajte. Ovo, ja sam trebao vas da najavim, a ovo ste iz spog. Ovo je ništa. Taj obraz uz obraz, to je bio ono kao napravi se mali skeč koji treba da bude ono smešan da, ili polu smešan. I onda kao pevači osviraju neku svoju novu stvar. Da, slušajte. Ali pazi kako Gaga igra. Da je bude, igra. Nije samo odglumio i završio, nego je ima, dobio je tu od Lokisa Stevanović je bila ovde koreograf uz obraz u obraz uz obraz. Maxi plan. Maxi plan. Stvar je totalni shit, ali morao sam da opustim jer ovo stvarno je retkost vidjeti na televiziji. Pa da, ne baš je skeč, baš je performativno i zanimljivo za gledati. Ima i glume i... Nikolić i Slađana Milošić, Andrijana i Žilijan, vas pozdravljamo i gledajte na sutra u isto vreme, uzmite ovakve gluposti. Vidimo se! Ne možete nigde. Ćao!